Ja ću da krenem još iz 2015. godine, budžet je bio 1.731.000.000, zaokružujem da ne pričamo o nekim sitnim ciframa, da bi bio jedan rebalans u 2016. godini gde je rebalansom budžet otišao na 1.772.000.000 i sad novim rebalansom u ovoj godini taj budžet ide na 1.817.000.000. To nije krajnji iznos, povećanje budžeta ide i po osnovu prihoda ustanova kulture i svih onih učesnika koji rade nešto i koji oprihoduju sredstva mimo budžeta, znači sopstvenih sredstava, i on se uvećava negde za oko 90.000.000 dinara, što će ukupno budžet za ovu godinu posle ove sednice iznositi u 2016. godini kao prihodni deo 1.907.000.000 dinara, što je znatna razlika u odnosu kad pogledamo 2015. godinu. Početno stanje. I sad tu ima recimo 15, razvrstavam sad prihodni deo, otprilike 15 miliona na poreze i zarada se poveća, znači povećalo se, pa zatim ide porez na prihode od samostalnih delatnosti oko 5 miliona dinara, porez na prihod od imovine oko 500.000 dinara, porez na druge prihode 1.000.000 dinara, porez na kapitalne transakcije 2 miliona dinara, porez i takse na naknade na motorna vozila, to su te kazne i tako dalje koje opština oprihoduje, 2 miliona dinara, zatim naknade za korišćenje dobara od opšteg interesa 1.200.000, komunalna taksa na firmu je oko 1.000.000 dinara i tako dalje i tako dalje, što ukupno čini 45 miliona dinara za raspodjelu. I sad ta raspodjela kad se sabere i oduzme, rekao sam već na samom, daje cifru od 1.817.000.000 u odnosu na 2015. godinu ili početno stanje 2016. godine. Zatim, imamo sad od svega toga, znači sad oprihodujemo i sad imamo raspodjelu tih sredstava da bi se do kraja godine moglo to koristiti. Pa kaže kod gradonačelnika, za isplatu plata dva pomoćnika gradonačelnika, jer to je sad povećano kao gradska uprava, ide negde 1.900.000 dinara, troškovi javne rasvete idu na 8 miliona, za fontanu recimo ide 50.000 dinara i tako dalje, u okviru ekonomske klasifikacije 214 specijalizovane usluge raspoređuje se 2.410.000, 310.000 na izradu studija mogućnosti korišćenja toplotnih pumpi i tako dalje i tako dalje. Znači svata zatim za predškolske ustanove se raspoređuje taj deo koji je više naplaćivan kod dece, pokriva se da bi se isplatilo tim korisnicima. Zatim kod škola gde prevoz nije bio uračunat, obračun gde nisu po osnovu tužbi i po osnovu redovnog dela i tako dalje, to se isplaćuje. I sad to kad sve se verovo, znači to sad čini tih 45 miliona dinara koje se raspoređuje i odmah prihodovane i sad se raspoređuju da bi se mogle koristiti do kraja godine. Znači i imamo plus 90 miliona koje se oprihoduju kao od sopstvenih prihoda i čine taj budžet 1.907.000.000. Znači to je u okviru te tačke, ja kažem ne bi sad, treba nam dosta vremena da bi to sve rastumačili, ali na samoj skupštini ćemo imati priliku. Sigurno, ono što je jako važno, to bih hteo da vas zamolim da nam kažete, znači kada vidimo ove brojke i da budžet stalno raste, na šta to ukazuje? Pa ja mislim da, kad se mora, opet se moram da se vratim neku godinu nazad, a to je način korišćenja budžeta, način planiranja budžeta. Po meni vrlo je bitno realno planirati stvari, na realan neki prihod, evo to se pokazuje i sada, taj prihod je bio realno planiran i čak sad se pokazalo kako uvećava se, rashodi su bili realno planirani, tako da sad i ovde pokazujemo, izuzev neke slučajeva gde su sad tu u pitanju škole i tako dalje, vrtići, što se izdešavalo, znači sve u nekoj granici realnosti, što je po meni jako dobro, retko ko opština ili grad to uspeju da isplaniraju toliko. Svedoci smo na kraju grada Niša, gde kada je bio naš premijer tamo u Nišu, gde je rekao da se
budžet smanji za 47%, a šta to znači? 47% nije realno planirano. A kad se nešto nerealno planira, pogotovo kad se on uveća, sam budžet, uvećavaju se mogućnosti troškova. Znači, korisnici svi koji dalje, njima je omogućeno da i više troši, a u stvari nema tih para. Znači, i dolaze u jednu situaciju gde manjak para, ne znam koliko, 50 miliona evra i tako dalje. Mi to nikad nismo dozvolili, sagledavali smo to realno i zato sad imamo jednu fantastičnu situaciju.